Deda, šta ovo piše? Deda Leda. Hvala, deda Leda. Jao. Šta te muči, šta te mori? Pa ništa, rekao da i ja malo legnem kak svi leže. Kao to se muča tako kod je silikon. Nije. Koje bi ti don je zanim. Tak nešto koji tvoja. Mašala, rec. Mašala. Da se malo smij. Kada si ti legenda. Jel to ti ležiš? Ja tu sjedim. Mehmedović, hvala, pozdrav Miki. Oda malo dalje coke, pa će doći. Aj, dođi slobodno. Bim ti don što rodi. Šta je samo?